Sve češće, devojke od 15. do 19. godine idu na abortus. 3000 prekida trudnoća godišnje je šokantan podatak. Naša gošća je doktorka Ana Mitrović-Jovanović, načelnica dnevne bolnice u GAK Narodni front. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Nekako stvarno neslavna tema, zabrinjavajući podaci, ali mi moramo da razgovaramo o tome kako bi statistika postala bolja. Šta vam govori podatak da je u svakom završnom razlogu do srednje škole po jedna devojčica imala prekid trudnoće? Pa da negde grešimo, da svako od nas ima svoju odgovornost, jer to su problemi koji su mogli biti izbegnuti ukoliko bi blagovremeno ponudili tim mladim ljudima sve ono što je potrebno da znaju kada stupaju u seksualne odnose, da pored zadovoljstava to nosi i mnogo tema koje mogu kasnije u životu i tekako se odraziti na njihovo ne samo reproduktivno, nego i opšte zdravlje. Ja moram da priznam da sam iznenađena ovim brojem, ali brojevi ne lažu, ako su to zvanični statistički podaci, ako je to objavio Batut, s obzirom da smo mi, recimo, u GAK Narodni front prošle godine imali 871 prekid trudnoća, mi smo ustanova koja radi najveći broj prekida i od toga oko 10% je bilo u ovoj dobnoj grupi. Zato sam iznenađena ovako, da kažemo, velikim brojem abortusa u adolescenciji, jer adolescencija je period kada se uglavnom naše mlade devojčice i devojke ne odlučuju da zadrže trudnoću, nego je prekidaju i to nije dobro. Znači, postoji savremena kontracepcija, postoje redovne efikasne kontraceptivne metode, postoji hitna kontracepcija, urgentna kao poslednja nada da se spreči neželjena trudnoća i abortus i nikako nije dobro da se prekidaju trudnoće, posebno ne ta prva trudnoća i posebno ne u tom životnom periodu. Još najnoviji takođe statistički podaci pokazuju da ta najosjetljivija kategorija adolescenata, njih 58% ulazi u seksualne odnose u tom periodu, ali samo svaki treći dečak ili devojčica koriste zaštitu. Da, i to kada, da, zato što je dugi niz godina, mogu slobodno reći decenijama. Ja kada sam počinjala se bavim ginekologijom, postojala je jedna fobija, posebno fobija od hormona i od kontraceptivnih pilova. E, da li je to i dalje pitanje kada dođu kod vas devojčice od 15-16 godina ili sa mamama? Kod nas je problem samo da neko dođe. Kada dođe, kada mi objasnimo, kada mi na osnovu medicine zasnovane na dokazima njima iznesemo sve prednosti i potencijalne rizike bilo koje kontraceptivne metode, pa tako i pilule, onda nemamo nikakav problem. Samo je problem što oni zakasne inicijalno sa tim dolaskom. I tu smatram da svi mi imamo odgovornost, počevši od nas kao roditelja u kući, o tome treba pričati. Ako o tome pričamo, mi ne promovišemo seks, mi ne promovišemo rano stupanje u seksualne odnose, mi samo promovišemo odgovoran odnos prema tom, naravno, jednom normalnom činu koji će svako proceniti kada je vreme da u njega stupi. Ali ako znate šta sve može da se desi, ne samo neplanirana trudnoća, nego i polno prenosive bolesti, ukoliko možete da se inficirate nekim bolestima za koje možete da saznate da ste se inficirali tek posle 10 ili 15 godina, onda zaista nema razloga da to ne bude sastavni deo razgovora u kući, ako roditelji se ne osjećaju komforno, ako nisu dovoljno kompetentni da o tome raspravljaju, jer nisu svi lekari, nisu svi ginekolozi, onda u školi moramo imati jedan nivo obrazovanja i mora naša omladina imati mesta koja su im dostupna za brzu i tačnu informaciju vezanu za ovu problematiku. E sad, da li ih imamo? U Beogradu imamo toliko domova zdravlja, pa Institut za majku i dete i tamo postoji odeljenje koje se bavi. Savetovališta za mlade su nekada bili po celoj Srbiji jako popularna, ali nažalost to više nije tako. Ali mi moramo naći način kako da mi njima ponudimo, da kažemo, dostupnu informaciju. Pa treba da recimo iskoristimo ove mreže koje se danas koriste, ali ne kao rekla kazala, nego kao zvanične medicinske informacije koje će doći do njih, makar kao prva pomoć i da ih usmerimo gde da se jave. A doktorka, da li imamo na internetu savetovališta neka na koje možemo da se oslonimo? Nažalost, ono što smo nekada imali više nema.
jer za sve je potreban novac, a u jednom trenutku se nije prepoznalo da to što smo nekada radili je jako važno, a znamo da jeste. Ovog trenutka možete na internetu dobiti različite informacije koje ja kao profesionalac mogu da selektujem koje su tačne, a koje nisu. Ali opšta populacija, posebno omladina u tom životnom periodu, ne može sa sigurnošću da kažemo da usvoji ono što pročita na internetu, odnosno ne može da razlikuje šta je tačna informacija koju može da prihvati, a šta je poluinformacija koja može biti po tu osobu opasnija nego da ne zna ništa. E sad da se obratimo roditeljima, pre svega da oni budu ti koji će animirati svoju decu da dođu i poseti ginekologa, bilo u društvu roditelja ili sami, da nam kažete rizik od tako ranog prekida trudnoće, šta to nosi sa sobom? Pored, da kažemo, rizika za sam reproduktivni sistem, svaka intervencija, posebno ukoliko se radi hiruški prekid trudnoća, kod nas se dominantno rade hiruški prekidi, mada smo mi u GAK Narodni front u želji da smanjimo rizike abortusa uveli taj medikamentozni prekid s lekovima gde su manje komplikacije, nosi rizik od komplikacija. Povrede organa male karlice, krvarenja, infekcije, naknadni sterilitet, bolovi, ali niko ne priča i o psihološkim traumama koje ti mladi dožive kada prekinu trudnoću sa recimo 14 ili 15 godina. Znači, takođe, rizici od odloženih, to sam već pomenula, infekcija, od infekcija HPV-om ukoliko nisu vakcinisani, a imali su nezaštićene seksualne odnose, infekcije HIV-om, infekcije hepatitom. Znači, apsolutno postoji ceo spektar komplikacija koje mogu nastati u toku same intervencije i biti tog trenutka vrlo rizični i dramatični. Nekada moramo u toku abortusa ući u operacionu salu da zbog povrede zbrinemo krvarenje. U najtežim slučajevima možda moramo da izvadimo matericu. Kad izvadimo matericu, ta osoba više nikad neće moći da rađa. Ako to radi s 15 godina, onda znači trajno je na taj način osakaćena, a može se desiti u onim najgorim situacijama da se desi neki fudrojantni septična komplikacija ili neka masivna hemoragija, odnosno krvarenje usled povrede nekog velikog krvnog suda, da čak ni hirurgija ne može spreči, pa može biti i letalan, fatalan ishod. Tako da su komplikacije abortusa mnogo veće od onoga što se priča. I nekako imam utisak i stalno se stiče utisak da i mladi, a i oni malo stariji, njihove majke, vrlo lako se odlučuju na abortus, kao da je to jedna, za nas jeste rutinska intervencija, ali de facto je to operacija koja nosi ozbiljne, potencijalno ozbiljne rizike. Hvala Bogu ako se ono obavlja u ustanovama koje su kompetentne. Tada su rizici svedeni na minimum. A da li se obavlja u nekim ustanovama koje nemaju dozvolu za to? Pa to je pitanje za inspekciju. Nije moje da o tome pričam. To bi bilo tragično da u 21. veku se trudnoće prekidaju u ustanovama koje za to nemaju dozvolu i odgovornost je svih i tih koji primenjuju to i pacijenata koji uopšte odlaze na takva mesta. Znači, a uvek sam za to da kakav god postoji problem, se posebno mladi ljudi obrate svojim roditeljima, jer boljih prijatelja od roditelja nemaju, ili da se obrate direktno u ustanove koje su, da kažemo, kompetentne i za koje svi znamo da rade posao kako treba. A i tad postoji rizik. A zbog čega se doktorka možda ne obraćuje? Da li je potrebna saglasnost roditelja da u određenom uzrastu... Do 16. godine je potrebna saglasnost roditelja. Od 16. godine, ukoliko devojka želi da prekine trudnoću, a trudnoća je manja od 10 nedelja, može se javiti u ustanovu, kažem, koja je kompetentna i gde će se taj abortus posle razgovora, pregleda i svega onoga što je potrebno i obaviti. Ja sam za to da u 21. veku nemamo ne 3000 prekida u adolescentnoj godini, nego da nemamo ni 3 prekida iz prostog razloga što, ponovo apostrofiram, postoje sigurna i bezbedna kontraceptivna sredstva. Ako se ne koriste pilule, ako se ne koriste spirale, kondomi, onda definitivno minimum 20% seksualno aktivne populacije će imati iskustvo sa abortusom. Jer to su rezultati koji pokazuju da najveći broj prekida trudnoće koji se obavlja kod nas ili nisu koristili ništa ili od kontraceptivnih metoda su koristili
koristili prekinut snošaj, odnosno pazi je partner. A to ne možete da računate u bezbedne i sigurne metode, čak i ako se radi o jednoj stabilnoj dugoj vezi gde se partneri međusobno poznaju. Reći će neko da i kada ste objašnjavali o posledicama abortusa mogućem, da zvuči surovo, ali hvala vam što ste nam objasnili to što je zaista realnost, jer je potrebno da čuju roditelji i deca. Apelovali ste na državu da bi trebalo da imamo više savjetovališta, na obrazovni sistem, to su škole. Čuli smo poruku za roditelje, hoćemo još jednom deci da se obratimo ili kome želite od ove četiri. Da, ja mislim da su deca najbolje što imamo, da smo svi bili mladi i svi smo grešili, niko od nas nije bezgrešan, da sve što im se dešava ne treba da smatraju da su loši zato što su imali to iskustvo, da ne čekaju da se loša stvar desi, da traže pomoć i informacije od svih nas, tamo gde se oni osjećaju najkomfornije, a na nama je da nađemo način da im priđemo, da ih ne osuđujemo, nego da im pomognemo da adolescenciju prebrode što lakše i što bolje, da bi izrasli u zdrave ljude, sposobne da rasuđuju i odlučuju jednog dana kada budu hteli da zasnivaju svoje porodice. I da su mali koji se samo uče još uvek da se ponašaju kao veliki. Tačno, a posebno što sad da, da kažemo, stil života, način oblačenja i svega onoga što diktira modern svet jeste da su to mala i mlada bića zarobljena u telima već uveliko devojaka i odraslih žena. Tako da treba naći balans. Doktorka, hvala veliko na ovom divnom razgovoru. Vi sad idete na posao. Ja vam želim srećan i uspešan idem rad. Idem da radim carski rez. Znači, ipak je naš posao rađanje, rađanje i rađanje. To je najlepši deo ginekologije. Tako je, što više porođaja, a prekida trudnoća samo onda kada to zdravstveni uslovi nalažu. Doktorka Ana Mitrović iz GAK-a Narodni front bila je gošća jutarnjeg programa. Ovaj razgovor bi možda trebalo da premotamo i preslušamo još jednom. Sada je vrijeme za kratku pauzu.